58-godišnji Branko Šelović iz Preseke kod Ivanjice pao je juče ispred porodične kuće i zadobio teške telesne povrede. Komšije su ga zatekle nepomičnog na snegu i prenele do doma, ali dalje se nije moglo jer ovo područje je zavejano smetovima i do metra. Za pomoć Branko se odmah obratio sestri Anki, koja je ranom zorom stigla iz Beograda i u pratnji vatrogasaca sa kvadom krenula u nepristupačna područja kako bi brata dopremila do bolnice. Međutim, situacija se dodatno iskomplikovala jer u ovakvim trenucima ključno je iskustvo vozača i procena terena, tačnije način na koji se može doći do zavejanih. Lokalna samouprava je odmah pritekla u pomoć pa su na teren krenuli i predstavnici dobrovoljnog vatrogasnog društva. Oni su motornim sankama uspeli da se probiju do Branka i zajedno sa vatrogascima bezbedno ga prevezu u Ivanjički dom zdravlja. Komšija Duško, on je tu blizu, svraća kod njega stalno, našao ga da je pao ispred. I uneo ga i zvao nas uveče, mi smo sutradan dok smo se organizovali, posle drugi dan došli, on je ponovo pao i drugi dan. Hvala im do neba, ja ne znam kako da im se odužim. Ja, da su mi najrođeniji, verujte. Mislim, ni rođeni možda ne bi, mnogi. Mnogo im hvala. Snegu i da je lepo vreme, pa nije zgodno po ovim vrletima, kamoli po snegu. 100 puta su, evo 3 puta su 4, ja ne znam, dolazili. Šta da vam kažem? Grozno. Do pojedinih udaljenih zaselaka u Ivanjičkoj opštini ne može se stići zbog velikih snežnih nanosa. U lokalnoj samoupravi kažu da bi do sada većina putnih pravaca bila pročišćena, ali su sve raspoložive mašine i ljudstvo u službi osposobljavanja elektromreže, jer i dalje mnogo domaćinstava u Ivanjici nema struju.